Ćao svima, ja sam Ivana i danas ću vam pokazati kako da napravite kanap pletenicu na dva veoma zanimljiva načina. Ukoliko vas zanima kako to da uradite, ostanite uz nas. Počinjemo tako što podelimo kosu sa strane, prebacimo u stvari kosu sa strane, dobro je raščešljamo i onda ukoliko ovo radite prvi put, mislim da će vam biti jednostavnije da uzmete i da vežete kosu ovde pri vrhu, ali ja pošto je pravim ko zna koji put to neću uraditi. Podelite kosu na dva pramena i onda oba pramena okrećete oko svoje ose u istom smeru. Dakle, idemo na spolja. Ne idemo ka vratu, ne idemo na unutra, nego na spolja. I onda kad uvrnete ovako ovaj prvi deo nekih 10 santimetara, onda ako ste uvrtali kosu u ovom smeru, ka spolja, onda krećete da vrtite oba pramena jedan oko drugom, ali u kontra. Kao unutra. I onda opet vrtite malo spolja, pa pramen jedan oko drugog na unutra. Dakle, da ponovimo, pramenove okrećete u istom smeru, a onda ih motate jedan oko drugog u kontrasmeru. Znaćete da ste pogrešili kada stignete do kraja, stavite gumicu i onda se sve razveže. I ovako to izgleda na kraju. Ukoliko želite da izgleda ovako baš kao konopac, onda nemojte ništa da joj radite, ali možete, ukoliko ne želite taj clean, čist izgled konopca, onda možete da uhvatite i da izvučete po koji pramenčić kao i na svakoj drugoj pletenici, ili da uzmete i uradite u stvari onaj trik, pričala sam to jednom sa četkicom za zube, uzmete i prođete po pletenici i ona će izgledati onako čupavo i boemski. I to su ta dva načina na koje možete da ispletete, to jest da namestite ovu kanap pletenicu. Nadam se da ćete probati i da ćete mi javiti kako vam se dopada. Obavezno čekirajte naš sajt Mogu ja to sama, tamo ćete naći mnoštvo zanimljivih tutoriala vezanih i za kosu, i za klopu, za šminku. Uskoro očekujte nešto novo od mene na sajtu Mogu ja to sama. Ćao!